više od 21 godina. Ozbiljno? Nemajmo, sad ću 21. Koje ti godište? 96. No, moja kjer je 96 i ona nema pravo. Oklop! Crveni oklop! Ona znači nema pravo nastupat, prošle godine je nastupala, ove godine nema pravo nastupat. Isto se zove Lucija, evo da. Da. A znam, sredila sam i njom, ona je baš dobro. Ja sam isto Lucija. To je najljepše ime. Jel da, ja se slažem, to je dobro. Tata odabro to ime. Mi smo iz Bosne, mama nikad nije čula to ime zapravo i ne znam, u crkvi je čula da je neko dozivao Lucija i onda me tako ne znam. Bilo je teško, mala je istonkane prije mene i sve i rekla je da ona. Ja znaš od čega ti dolazi to ime? Svjetlost. Da, da. Da, da, svjetlo, luč. Lucija. Luč. Da, genetik. Da, svjetlost. Znam. Ali ima u Bosni, ima jedna poznata košarkašica, hrvatska, Luca Ivanković. Ona se baš sve Luca zove. Da, da, da. A ja sam trenirala košarku 9 godina. Eto, baš mi je ovo. Ima mi je baš povezano sa svojim, baš mi je drago, baš volim svoje. Je pokojna strina, ono su roditelji iz Dalmacije. I na selu je i ja sam rekao da će mi se zvati kćer Lucija. I onda je ona rekla, pa kako, to je ružno, kao ima tu jedna baba, zovu je Luca Pušalica, rugaju se kao s njom. Baba je vola popiti, onak bila nevredna i sve. Rekao, ne, ja sam to odlučio. Da se kad je ona upoznala malu, kaže, joj Zorane, kaže, ja više se uopće one babe ni ne sjetim, kaže, samo se sjetim ovaj... Tvoje Lucije, da. Da, baš je to. Kako sam vam rekla, još prošli put da sam studirala onaj katolički bogoslovni fakultet. Ti si mi... ustala? Da, da, da. I... Pa... Dogodilo se tak neke stvari, ono, nakupilo se dosta problema, pa ne ostavljeno je svega, pa sam mislila, ako bolje tako, nego da budu problema. Nisam drugo pisala. Nisam tražim posao. Ono su mene na tom faksu zvali Lucifer. Nisam se puno zezala i sve ima to oni. Lucifer, hoćeš li se smiriti? A ne vidim da Lucifer zvati, a odmah mene. Lijepo to nama ide, Čiro. Neću osmalu, odba, super. Ne, zbilja nije jasno kako nam nije vidjeti to drugo. Ma ja sad niš ne vidim. Kom šta ide, ne. Mislim kad sam se ja zdebio, ali vidim da i Benjo isto je malo pustio u skendicu. Benjo je nabio, je. Jebi ga, znaš šta kašljakaš kad si stalno na bauštelji si onda kad dođeš kući... Najdeš onda, da. Treba čovjek discipliniran biti, a teško je to. Treba povezati i psihu i... Ja gledam ja zadnje dvije smjene, nisam jeo dok nisam došao doma u tri. I onda se naštopaš. Zbija nismo stigli, zbija ni 5 minuta. Mačak, pa ćeš mi natočit malo vode, molim. Hvala. Imaš čašu svoju? Ne, nisam još pili malo. Kad si ti u pitanju, onda nema. Inače da, ne bi, ali evo kad si ti, bravo, zoti. Evo, evo, neki mi blaš. Evo, rekao sam malo. Hvala, dosta je, dosta je. Da man za guc. Da me grlo prestane svrbit. Evo. Hvala. Bonbon. A može, evo i bombonđu dobiti. Hvala.
svaki put. Puno dugo. Zato se svaki put ovaj. Doktor! Doktor! To nisu službe. Bursac! Eno, tamo stigli su. Doktori. Ona je. Kaj ga nije posred tička. Kako ga je pravio? Ima sve pred dispozicije, kurata. Ima, samo nema tamo. To je malo moć. Sve svaku drugu kontrolu. Najviše ih mozak jede. Možeš ih naučit sve, ali da razmišljaj, to ne možeš. To je problem.